Ići, ali danas ću odigram samo jednu partiju da vidite kakva je ova nova mini igra na Mineplexu koja se zove Master Builders. Okej, ja ću ući u nju pa kada partija počne vidimo se znači. Okej, ljudi, evo nas ovdje i kao što vidite, vi za početak ovako letite, izvinite. Ujebe mi ti oca. Za početak ovako letite i sad ovdje kaže trebate napraviti demona. E sad izvinite što sam malo prekinuo. E sad, kako ću napraviti demona ne znate. Sad, vi možete ovo da napravite, ali mi to nećemo da uradimo zato što možemo upravo ovdje poginemo ili tako nešto. Ostavit ćemo ovaj ovako kao podlogu. I sada smo mi u creative modu i možemo da uzmemo bilo šta. I onda ćemo sad na primjer uzeti ovako red wool. E, i sada onda možete da gradite, vidite, isto kao da igrate creative. Sad ja ne znam stvarno šta ću da napravim ovdje, pošto ono, ovo mi je prvi put, poslije ću igrati sa Ivanom kasnije, a sada želim da vam kažem zašto ovih dana klipovi nisu bili. To je zato što sam ja, to je prošle nedelje klipovi nisu bili, jeli? Zato što sam ja bio bolestan. I onda nisam mogao da snimam, cijel dan sam ležao i tako, i eto. I to je razlog, inače sad će redovno biti klipovi. Mislim da, mislim reći ću vam već u klipu koji će ići otprilike, nećemo reći, da imate 5 minuta da ovo sagradite. Nećemo reći posle ovog, on će u stvari u suštini ide. Na YouTube će biti pre ovog, ali meni bit će snimljeno pre ovog, zato što ovo mi je gameplay pa vam treba više eto vremena da se to sve uploaduje, uglavnom ko snima verovatno i da zna. Tako da to ćete isto i čuti u prošlo, u klipu tom. Sada ovo u stvari uopšte ni ne liči na demona, ne znam kako sam ja ideju imao s ovim. Ali ajde ovako nešto prvo kao neki repić, a? Šta vi kažete, na primjer ovako. Pa tako nešto, na primjer kao neki rep iza, da on ima. E sada oči, oči sam mislio da mu kurac. Sad je to sve pitanje kako ću ja to sve da postavim. Ali mislim da znam, treba meni B, U, T, T, to je button, to će mu biti, sad ne, ti jedno ako i drugo ako, a? Što kažete ovako? I sad šta će ovdje da bude, to je veliko pitanje, da, će bude, da li se ovo nešto vidi, a, kad se stavi? O, bože, sam ja si ovo stvari ovdje. Pogledaj budalo. Oko sam se zajebo, čekaj, čekaj, kako će mu sada neka upsa nešto? Nemam pojma, nemam nikakve ideje, znam. Kurac, nam može ovo da se postavi, da buču, ne može. Čekaj, ruke, može. Ovako nema koje sranje, jebote, ne znam kako usta mu napravi, možete. Ovako nešto, kao da nacrtamo to nešto. Znam, ako samo uzit ćemo ovaj die right, jeste. Uzet ćemo ovaj die right i svoj pretvori stone, na meni opet nije jasno zašto, dobro, znači uzim samo ovu. I onda ćemo ovako napravimo dve rupe. I ovo moje uopšte neće izgleda nikakvog demona kao što vidite, ali to vam je fora, znači kad pravite demona, potrudite se da vam nikad ne izgleda nekog demona, nego da uvijek bude nešto sasvim drugo, znači da ne budete nikakav demon. To je bitro, zašto ako vam bude demon, to će bude jednostavno glupo. Oh, fuck, ne znam što je. Znam, GLASS, Glasping, Glasping, Black, evo ga. E, sad imam ideju, imam skroz dobru ideju. To li mi jebeš? To ne može onako kako sam mislim, ne vezam. I ovo je skroz cool ideja, aha. Aha. Mislim ću ipak ovo polovim. Aha, viš on kao ima skiptar tu. Ili ipak ne. Čekaj, čekaj, čekaj. Ipak ćemo produžiti ruku za ovako još jedan na obe strane i ovdje ćemo da dignemo za jedan. Aha, pa i sad ovo. I onda ćemo sad uzmemo ovaj Black Glass Paint i napravimo njegov skiptar. Fuck. Da izgleda moćno. E, to mu je skiptar, vidite. Znači i dole će on kao da ide. Da on ima kao nešto ruce, bude nama strašan. I ovdje ćemo gore da stavimo redstone, redstone, evo ga. Ne, ovo, da, da, da. Sada izgleda veoma sablasno, a šta kažete, jel dobar? Dobar je. E sad ćemo staviti još neki kao red, samo da imamo. Kao ovaj, naprimjer red.
Osam glupi spored 7, gdje je recent, evo ga. 15 sekundi, OMFG. Što mi ništa nije da uzmem? Ček, onda ćemo Particles, Particles moramo dodati. Tu da, tako idi Particles. Particlesis, e da, i to isto možete uraditi. E, i šta sada dolazi posle ovog? Sad se ocenjuje, da, braćo moja. Sprvo imamo neku budalu koja je napravila jabuku nekako i njemu ćemo dati meh, zašto smo mi ekstra odbijemo što ovdje sve piše. Možemo praviti našu odluku. Eric will meet. Znači ne znam, ne sviđa mi se ošte, ne mislim da ne treba ništa se dobije. Ovo njima treba budi demon OMFG i tebi ćemo dati meh. E da, iako vam građanima bude veoma lošo, ono eksplodira, što se nadam se neće desiti. Barem sa mojom ne. Inače, kako smo krenuli, moja će da bude najbolja u stvari, ali, dobro. Da, baš si se mnogo protrudio, ne sviđa mi se, tvoje ćemo staviti isto mega, zato što ne, nije uložen nikakav trud. Ovo samo particle stavljanje šta, ovo mogu da napraviti za pola minuta, bukvalno. Znači, ono. Znaš se ovdje ima neki dobar builder, e, ovo je moje, kao što možete primetiti. Vidjet ćemo šta će da se dogodi s ovim mojim, valjda da vidimo šta drugi drže. Opa! Stvari, uopšte nisam loš. Mislim da će ovo bude mnogo lošije, ali kao što vidite, dobro sam glasao dobro, pošto vidio sam jedan lik držao plavo. E sad, ovo isto uopšte nije loš, tako ću ostaviti dati good, neću se lažem, baš, mislim, kao moje otprilike, ja se nikad ne bi sedio, stavim krila, tako da eto, nova ideja za mene. Inače, ono sam bez veze sada uzeo da pravim, nemojte zamislite da sam ono nekog tega kopirao, tako sam već rekao što to video. E sad, ja ne, mislim, pre sam volio ove građevine, ali nekako ova njegova je glupa, tako da, sorry, evo, it's okay. Zašto je bilo mnogo loših, onda sam imao trebao da vam svašta i ovo nije trebao budat zlata, ali dobro. U redu je, sad ćemo što je ovaj napravio. Mislim, trebao dačku isto da ti dam, zašto, mislim, sviđa mi se građevina skroz, ali ono. Ne treba toliko truda, on samo treba staviti blokove, jednostavno, ovo dosta jednostavno se napravi, mislim i moje isto veoma jednostavno, samo što to izgleda niko nije provalio, ovo je već druga priča skroz. Ovo je, daćemo amazing, hoćemo budemo dobri, zašto mislim, baš je dobro urađeno i visoko je i trebalo je vremena za ovo, svaka idemo čast što je stiguje, zašto već napredimo ideju, jeli. Ja sad ovaj mi se nešto ne sviđa iskreno, sad ja i daćemo it's okay, zato što, Naprije Deda Mraza, u suštini ne treba nikako pravi da Deda Mraz bude loš i šta ovdje treba predstavlja kurac, mislim ne razumem, izvinite. Okej, uglavnom stvarno ne razumem šta mu to znači, pa sada ovo, pa ovo mi tek nije, izvinite ako sad nešto čuli, tako da ono, nije do mene. E sad, ovdje isto neko sranje, ne znam, ne sviđaju mi se ove građane što mi prošlo, sada šta mu ovo znači, ne mesiš Jacks jebote, ne znam. Inače, na 200 subscribera, ili, bio sam treći, pa to i nije loše da vidim ko je pobedio, da, zašto on, treba onaj gasi. A ne, ovaj treba pobedi, da. I eto ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Što mrzim ovako. Nadam se vam se svidjela, i posle ove epizode će biti jedan tutorial kako da ubacite vaš facecam ili drugi video u Camtasiju, možda i neće, vidjet ću, razmislit ću, ali uglavnom bit će takav tutorial, samo ne znam kada. I eto, to je bilo to, i sayonara.